Shut the fuck up. I ćao ljudi, dobrodošli u još jedan moj klip. Znači danas nastavljamo sa našom gradnjom ovoga našeg dvorca. I ljudi moji, što se tiče ovoga dvorca, u prošloj epizodi smo pravili ove dol platforme itd. Tako da ćemo u ovoj epizodi da završamo sve to lijepo. Inače, kao što vidite, ima male promjene, znači nema više drugi sluški, sad su tu, znači mikrofon, vidite. Profesionalni mikrofon ne može biti profesionalni, vidite. Znači čarapa metne se na njega i onda imate najbolji pop filter, znači ne trebate kupavati pop filter. Ali dobro, hajde, šalim se naravno. Znači evo ga, sad završavamo ovaj naš, jest ovaj naš vrag, kako mime. Tako da ovaj dvorac, tako da ono, bit će mnogo ekstra ovo praviti, graditi sve tu. Inače ljudi, znači planiram da napravim ono dobar dvorac. Da napravim sve ono lava ispred sve tu, tako da najprije moramo ovo fino da zagradimo i onda kad zagradimo to ćemo fino da izgleda. Prije samog početka moram da vas pitam, znači ljudi, da li želite da ovako ja snimam nekad vlogove, nešto o sebi ovako, nešto ja pričam itd. Ako želite takav tip klipova, obavezno, ali obavezno ostavite komentar. Pošto ja više volim komentare nego lajkove i te dislajkove, znači više volim kad se, kad ljudi ostave svoj dojam dole u komentar i kažu, ej brate, tu ti je dobro, popravi, a nek brate lajk i ono, lajk ništa, ne znam nikom je poslao, ne znam nikom je šta rekao, tako da ono, jel tako, jes. E, sad ćemo ovo fino dočinimo i da nastavimo sa gradnjom. Inače ljudi moji, što se tiče teksture, znači tekstura je fade full, kao što možete da vidite, sad ćemo pokazati, znači fade full tekstura. Tako da ono, nemojte me pitati ni za teksture i tako dalje. Svi ste me pitali za onaj IP od Clash-a, daj nam amare Clash onaj tamo, daj nam amare ovu, daj nam amare onu. Znači nemam ljudi tog IP-a, zaboravio sam. Tako da ono, uvijek moram ući na nečiji klip koji je radio revive servera, pa da pogledam. Tako tu. E sad idemo fino da ovo posložimo. E sad je ovo malo već bolje, jel tako? Ovo je već malo bolje. Tako da ćemo morati još da nastavimo. Vidim ljudi da vam se sviđaju, znači epizode duže od 14 minuta 15. Tako da ono, što niste odmah rekli, jeboga vi, da snimam tako duge epizode. Pošto volim ja da snimam duge epizode i tako dalje. Pošto ono, mogu se ispričat samo, mogu dosta toga uraditi nego kratke epizode. Šta će od kratke? Ovako mogu dosta toga da uradim, a možete i vi da se fino nagledajte i tako dalje. Vidite znači kako to sad ekstra izgleda, jest da nije sad u ovome fazonu, ali nema veze uglavnom. E, sad idemo lijepo da ovako poslužimo sve do kraja gore. Ovako, sad je malo već bolje ljudi, znači sad je već malo bolje. I idemo da ovako stavimo sve tu. I ovako, inače ova je dosta visine, znači ova visina je dosta, ne treba nam više visine. Tako da, onda ćemo tu početi da pravimo najvrag kako mime. Zaboravio sam brate, ovo vrag. Ovaj znači, da se napravi ovdje i onda kad to napravimo. Da se može hodat naravno. Tu ćemo isto sad ovdje napraviti. Ovako. Uj brate, ali zabaga. Oj, vidi ga. Nas ljudem se sad sviđa kvalitet zvuka iz mikrofona. Jest da je malo moj ovaj kompjuter usran, znači nešto se pokvarilo pa malo zuji, ali to ću ja napraviti naravno. Ne znam šta mi je iskreno, tako da ono, nemam pojma. Idemo sad ovako fino da napravimo ovo. I ovo ovako. I to ćemo sad samo ovako složiti lijepo. Da se tu može, oj brate. Da se tu može ovako fino hodati i tako dalje. E sad nam je ostao još ovaj ovako da poredamo gore. Svi ste me pitali, kamare, zašto nisi igrao na survivalu Minecraft, znači da igraš na survivalu i onda da to kao preživljavaš. Tako da ljudi, ja da sam igrao ovo na survivalu, da sam pravio sebi, to bilo teže. Znači stvarno bilo teže, ovako snimamo nešto što je skroz lagano. Znači lagano, a možemo da pričamo i sve. Znam da bi bilo mnogo lakše, ali vi bi rekli, brate, otkud ti resursi da nisi koristio game mode 1, znate već to kako ljudi odmah skontaju, tako da nisam to htio da radim, ali konto sam znači da uzmem, ali to bi mnogo bilo teže i trebalo bi mnogo resursa, tako da epizode bi se trebale snimati što duže,
zbog resursa i tako dalje, inače. E, sad ćemo ovdje napraviti još jedan vanjski dio. Znači, pravimo ovako vanjski dio. Ovaj vanjski dio pravimo, znači, čisto da se može hodati ovdje. Znači, ovo će ići skroz ovako do kraja. Tako da, ovo će se ovako fino predati. I da, ljudi, molim vas, znači, molim vas sviju. Uvijek dole pogledajte deskripciju klipa. Zašto? Zato kad pogledate deskripciju klipa, dole imate i Facebook stranicu i sve to, znate. Imate i Facebook stranicu i tako dalje. Tako da ono, volio bih da pogledate svi dole Facebook strancu. Inače, sad mi FPS, evo vidite koliki je, znači ništa ne baga, to je dobro. Ićemo još jedan ovako sloj. Ovdje ovako. Ej, joj, ti moji dragi. Sad ćemo ovako ići fino ovdje. I to je dosta za ovo. I sad ćemo samo ovako lijepo da posložimo ove cobblestone ovdje. I da, ljudi, znači, dajte neke primjere u komentar da ja znam što ću snimat. Mislim, mnogi ste mi rekli za dvorac, tako da sam odlučio za dvorac. Ali molim vas, znači, dolu komentar vam pišite. Mojte sad nešto pretjerano kao White House i tako to, znači, to, brate, moraš. To moraš biti sposoban za to. Tako da, ono, ljudi, molim vas, znači, napišite dolu komentar šta želite da ja uopće snimam. Znači, ono, želim amare to i to, ja ću to i snimat. Ajde, stavimo time Saturday, ovako, da ne smeta nam ovo noć. E, i sad ćemo ovdje fino ovako da naprimo. Inače, ova vanjska strana se neće nikad ni primićivati, tako da ono, to neće biti problem. Sad ovako mikrofon stavimo ovdje. Tako da ono, vidim da vam se dosta sviđa moj rad i trud, tako da ono, jel tako? Yes. vidimo sad. Ovo je već bolje, ljudi, vidite kako sam ekstra uradio, jaz da je vam malo ovdje mala, ali to nije to nešto, ajde sad, nećemo to sad gledati. Tako da ono, idemo, ljudi moji, da napravimo još ovaj ovdje dio, znači ovaj ovdje dio nam treba, zbog ovoga vraga, evo ovako, znači tu ćemo fino da napravimo. I ovo ćemo jedan ovako da ubodemo. Tako da, ljudi, ja mislim da bi bilo to za ovaj sad dio. Sad ćemo morati da napravimo jedan veliki prolaz. Znači, kad kažem veliki, onda je to stvarno jedan veliki prolaz. Ovako. Znači, evo ovako ćemo ga napraviti. Pošto sam ja sad oduplirao, to će znači da izgleda ono malo drugačije. Ali to nebitno. Bježi tamo. Sad ćemo fino ovako da probijemo. Tu. Sad ćemo to sve fino da probijemo. I evo ga, znači, to je naš taj ulaz. sad će ovdje biti mnogo teško da se posloži sve tu. Zbog ove platforme. Sad ovdje će biti malo težak dio. Zašto? Zato što ćemo morati 1, 2, 3. Znači da dižemo za 4 bloka. To je za 4 bloka. Znači, morat ćemo da dižemo za 4 bloka, zašto? Sad ću vam pokazat zašto. Morat ćemo da dižemo zbog 4, za 4 zbog glavi. Znači, kad budemo hodali ovdje unutra, u ome ovdje, to će biti mnogo zeznuto zbog glave, bit će ono skroz usko glavi, tako da ćemo morat to da, da povećamo, naravno. I tako tu. Inače, ljudi moji, znači, što se tiče kanala, za sad idemo perfektno, stvarno vam hvala od srca i ono, stvarno nisam ovo nikad očekivao da ću volko imat podrške i tako dalje, ali ono, nebitno stvarno, tako da ono, hvala vam svima od srca i stvarno ste ekstra ljudovi. Joj, bože, sačuvaj, ovo ćemo ovako napraviti jedan prolaz, znači tu ćemo, ali kad stavimo ovo, znači mnogo izgleda, aj ne, ja vezim. Znači tu ćemo napraviti jedan, brate, ali je ovo mnogo visoko, jebote. Znači tu ćemo napraviti jedan prolaz i ovo ćemo isto ovako da uradimo, da vidimo da li je to ok, jeste, naravno. Znači i ovdje ćemo isto ovako da uradimo i tu ćemo isto i na drugoj platformi da uradimo. Znači sve po 4, jedan, to je 1, 2, 3, 4, znači 4. Ićemo do ove gore platforme i onda ćemo to fino sve da odredimo kako treba.
i da bude mnogo estra, jel tako? Tako da ljudi, evo bližimo se još malo i kraju ovoj epizodi. Znači, ako vam se svidjela epizoda, opet ostavite like, komentar, znači tako tu. Ja krenu reći share. Oh my god. Ićemo još jedan gore ovako spratić. Evo ovako. Tako da ljudi, u sljedećoj epizodi ćemo da radimo fino ovaj naš vrag, kako mi ime. Dvurat da napravimo onako fino kako treba sve tu. Tako da u ovoj epizodi samo slažemo gore ove skele. Znači 1, 2, 3, 4, znači tu je 4. Znači ovako. Tu i stavimo. Ejoj, moram ja filo, ja moram nešto filo. Tu ne može epizoda biti, ja ne filam nešto. Vidite koliki mi je FPS, znači 200 FPS. Ne znam koliki bi bio bez Optifine-a, ali ono. Znači, bio bi mnogo ekstra. Tako da ja imam snažan kompjuter. Mislim, ne sad snažan, ali ono dovoljno snažan, jel tako? Tako da ljudi. znači, ićemo... Što će me brate u Nether Star? Ne konta. Tako da ćemo ići ovako svaku po ovdje drugu, znači da stavljamo, vidite, znači. Ovako. Sad ću ja morati ovo malo ovako da proširim, vidite, znači da proširim. Tu ćemo ovako malo morati da proširimo. Znači sa vanjske strane. Zašto? Zato da bi to ispalo ekstra, tako da ne bi ispalo ružno. I da ne izgleda ružno, naravno. Da vidimo, znači tu svaku drugu staljamo. Ovako. Tu. Sad je mnogo ekstra. I... Nadam se da će ovo biti jedan od boljih građevina na ovom svijetu. Sad je malo već, ono, bolje. Idemo, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Znači tu 2. I sad samo redamo ovako kako ovo. Ja sam pazio tamo, rekao da ne... Ovako, tu je bolje sad, tu je sad bolje. Naravno, ovo ćemo još gore ovako proširiti, samo dok završimo... nismo platformu, opa. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, znači tu 4, 1, 2, 3, 4. I tako ćemo sve i ovu platformu, ja mislim da bilo to za ovaj epizod. Inače, trudit ću se znači da epizode budu duže. Znači da ne budu kratke epizode, pošto ne volim kratke epizode, onda moram to sve za sljedeće epizode da radim. A ovako volim da snime, znači, još jednu epizodu i onda da to bude sve u fullu, jel tako, jas. Sad ovo ćemo ovako lijepo, da. Sad ne znam kako da ovo stavim. Al, nebitno, uglavnom. Ovako, jel, jas. OMG brate, ali sam se spetljao mnogo ovdje. Ovako. Tako, jes. Tako da ljudi, tu bi bilo to za ovu epizodu. Znači, idemo sada ovo samo ovako poređamo ovdje. Sad je mnogo bolje. I... dvima. Da li to ekstra sad sve jeste. Tako da ljudi, ja mislim da bilo to za ovu epizodu. Minecraft gradimo sa Amarom. To smo sad dobro radili. Sad je već bolje, vidite kako ekstra izgleda. Dej, nemojte reći sad da ne izgleda, da vas ovo sad pokinam, šalim se. Znači vidite kako ekstra izgleda, majke moje, ja sebi zavidim. I ovo ćemo isto ovako probiti. Vidi, ovdje nisam stavio. Ali se provali, brate. I ovo ćemo ovako da stavimo. Sačekaj malo. Znači tu će biti taj vrag i ovo ćemo ovako da sad to povežemo. Jel tako, jasno. Znači tu ćemo fino ovako da povežemo. To je dosta, naravno. I ovo ćemo isto ovako da povežemo. Ovako. I ovaj ovo dio, to je dobro. To je ovako. Joj, imam mašća da će kihant. Uj. A neće. Joj, bude lupo epizode. Joj, brate.
E, sad ćemo ovo fino ovako da posložimo lijepo. Da to sve sastavimo, da to ne bude ružno, da to bude lijepo. U kako sam sine upratio ovu. Jo, sam mislio bez veze ću nešto iskopat. Kada ono pravo ufati ga. Nisam uftio, jesi amare klošar. Nisam ga uftio, aj mati moja. Sačekaj malo. Brate, jo, ovako kad nešto ne ide kako treba, onda ne ide. Tako da ljudi, ja mislim da bilo to za ovaj epizodu. Eto ga, izgradili smo u puni 15 minuta. Tako da ljudi, ako vam se sviđa ovaj serijal, obavezno ostavite like, sub, comment i vidimo se u sljedećoj epizodi, ljudi moji, gdje budemo sve ovo kako treba, onako pravili. Tako da, to bilo to, ćao!